sporije, malo sporije, znači malo sporije. Veliki pozdrav svima, Šone je ovde i evo sa Stefanom snimamo klip jedan, ponovo noćna vožnja i recenzija, utisci o njegovom VFR motoru. Vozili smo se kroz grad punje, bukvalno mnogo ljudi ima, što ne čudi s obzirom da je subota sada. Otko znaš, i ovde možda ima kamera pa da te snime, jebi ga. Šta da? Pa ne znam da li je dozvoljeno da se vozi tu. A ne vozimo, slikali. A jebi ga. Radimo ovaj recenziju VFR-a, znači on je sada vozio i objašnjavao je, znači konkretno njegove utiske o VFR-u. Ja sam išao pored, pratio sam ga, došli smo do centra, ovo je centar grada za ono ko nije iz Beograda. Bukvalno smo ovde na... Kod konja. Tako je, kod konja, evo te, ajde. Znači sam centar, ono što se kaže... Samo pazim palegu da ne ugrši. Strogi centar, ovde muzika, tamo klubovi svi rade, obišli smo to. A mi uživamo na motoru. Da, nama je to. Idealno večer. Idealno večer. Sad smo pozvani na neku žurku na Ušće, ali ovaj, nisam siguran da ćemo ići, ne znam baš da idemo sad na te splavove i ovako smo obučeni. Prošlo nas je to. Pa dobro, aj prošlo, nije, možemo mi, ali ne možemo ovako obučeni, idemo, znaš. Drugi put ćemo. Tako da u suštini, ovaj, sve kako treba, evo, pogledajte klip, rećite vaše utiske, a sad ću malo da obiđemo centar, da vidite kako izgleda. Šta je ovo, Štefke, brate? Šta je ovo? Noći na žurbi. Šta ćemo, hoćemo da upadamo na žurbi? Pa ne znam, ti prvi ili zaleti se skoči na glavu, pa ako preživiš, ja ću za to. Kao padobranci, jebo, ti si vidio ovo. Kao džuska. Kao E, a kako ćemo da džuskamo ovako bučeni? Pa na slajderima. Mi ćemo na slajderima. Klizim sad. E, to. Kako ovi džuskaju, a mi samo na slajderima. Ajde vidimo šta se dešava ovdje. Malo snimanja po gradu, kako izgleda grad noću, sad je pola dva ujutru i evo, pun je grad, bukvalno. Pun je grad, žurke su svuda, a mi se zezamo i nama je top.
Kako su ovi stali ovde, jebote? Šta radi ovaj jebote, čoveče? E, sa Korsom se zaglavio. Jebote, pazi, pazi, pazi. Jebote, ne vidi, Lado. Au, jebote. Pa je li moguće da ne može Korsom da prođe? Na koga se leteo? Tompus. To je to. Glavni baja za Tompuse u celoj Srbiji. Tako je, tako je. Tako? Tako je, brate moj. Sve žive snabdeva. Sve, nema koga ne snabdeva. E, otkud ti ovde recimo? Evo, malo slučajno se prošetao s nekim društvom i sretnem mog brata Šoneta. Postao je jamahista, konačno. Konačno. Hvala Bogu, uzme pravi motor MT. Desetku, to je to. To je to. Sad, jeli... sad smo braće, ja sam mu stariji brat, ja sam 0-1. On je 0-1, ja sam 10. Tako je. Drago mi da ste video. Također, vidjet ćemo se obavezno. Obavezno i vozit ćemo se. Obavezno, obavezno, obavezno. Večera sa nama Đavo nosi bradu. Đavo nosi bravo mi bradu i evo upravo su se trkali sa nekim... Inače od malog Marka Buraza. Ček bre, trkali smo se sa R8. Au, brate, kako... Kakva ludnica, novi R8, 2020. Stajemo na semafor. Koliko ja konja? 600? 610 konja. Stajemo na semafor, ja sam vidio već ispred auto. Stajem, čovjek se smeje sa devojkom, pali lunch control, ispaljuje se, ja za njim, međutim... Mrka su, bili su dobri, ali mene nije mogao da dobije, malo sam zapalio kočnice, ali... Šone ga je malo napeo. Napeo sam ga više, brate. Ali ozbiljno, ozbiljno brzo auto. Ozbiljno brzo. Znači, lik nam je ulepšao večer, bukvalno. Evo i Stefan nam je ulepšao večer. Đavo nosi bradu. Glavom i bradom. Gotovo. Koliko je? 3 ujutru jebote. Idemo na spavanje. Idemo na spavanje. Gotovo, a? Idemo na spavanje. Koliko je? 3 ujutru? Oko 3.
Oko tri ima. Malo smo samo jeli nešto. I to je to. Mislim da, da će ovaj klip da bude top. Naravno, ovaj, ako vam se dopada klip, kao i uvek, like i subscribe. I uživajte u ovim vrelim letnjim noćima. Vidimo se. Act like we are 22 right now. Just let go, lose control. Play songs on the radio too loud. This could be magical.